Moje ime je Bojana Matić, radim kao lični trener na Powerplate mašinama. Od uvek sam želela da radim nešto u industriji lepote. Pomožem im da izgledaju dobro, da budu zdravi, da se osjećaju dobro u svom telu. Vežbanjem na Powerplateu se na najbrži mogući način zatežu mišići, dobija se tonus mišića i telo dobija stvarno jako, jako lepu formu. Baš tako, neću da te molim, ne pravi se pametna, znam da se ložiš nego odemo do mene. Onda ćemo lako, sve je cool, seko opušteno sa mnom, to je tako, zato dođi mala, znam da mene želiš. Ako ostanemo ovde možeš samo da me deliš, muzika nam gruva, piće nam se toče, rado bih da kuliram, samo ti bi da se voziš. Naučila si svašta, to ćeš sad sve da kuš kod kuće. Ne mora ti daj ovo posuđe za džabe. Čekam, moraš da nam obećaš da će kući. Mi smo opasna ekipa, mi šaljemo ljude jednom mesečno proveramo da položi na kuću. I onda ti se redukuje posao. Uvek ljudima kažem, ako žele maksimalni efekt, moraju da povedu računa i o ishrani. Naravno, što čovjek bolje izgleda, on je više naviknut na određene odricanja, a oni koji su punaški, oni žele maksimalno dobre i brze rezultate, ali bez ikakve žrtve. Lepo miriše, ima antistres. Koristiti pravilno namirnice, kako se zdravo hraniti, kako kontrolisati stres, ne možemo da ga izbjegnemo, ali možemo da se trudimo da ga držimo pod kontrolom, kako uopšte zdravo živjeti. Vežbam 4 puta nedeljno. Da, može videti po izgledu. Hvala. Pa poželjela bi znači svakome da ostvari